Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo čokoladnu tortu. Idemo! Prvo što ćemo raditi, istopit ćemo 100 g putera i 150 g čokolade. Čokoladu i puter topite na tihoj temperaturi dok se sve ne sjedini. Kada nam se čokolada i puter istopili, ovdje imam 300 g mlevenog plazma keksa i sjedinit ćemo sa istopljenim puterom i čokoladom. Sada ćemo sve ovo sjediniti. Sada ćemo u smesu dodati 100 ml toplog mleka. Sve promešati i sjediniti. I ovako pripremljenu smesu prebacit ću u kalup za torte prečnika 24 cm i sve ću to lepo poravnjati. Ovako kad smo dole po dnu izravnjali koru koju smo pripremili, možete ovako samo sa čašom pritisnuti i da lepo izravnjate sa svih strana, pogotovo ovako uz ivicu kalupa. Ovako pripremljenu koru nosimo u frižider da se hladi jedno pola sata. Sljedeće što radimo, istopit ću 230 g čokolade za kuvanje na pari. Evo, čokoladu smo istopili na pari i pustit ćemo je sada da se ohladi. Sljedeće što radimo, umutit ćemo 120 g šećera u prahu sa 400 g krem sira. Sada ćemo sve sjediniti sa mikserom. I kada smo sjedinili krem sir i šećer u prahu, dodajemo istopljenu prohlađenu čokoladu. I nastavljamo da mutimo sa mikserom dok se sve lepo ne sjedini. Evo, sjedinili smo čokoladu sa krem sirom i sada ćemo umutiti 300 ml slatke pavlake koja je prethodno prohlađena i odstajala u frižideru. Mutimo sa mikserom. I kada smo umutili slatku pavlaku, dodajemo je postepeno da je sastavimo sa čokoladom i krem sirom, ali ne mutimo više sa mikserom, nego ovako polako sa špatulom mešamo dok sve ne sjedinimo. Sada ćemo ovako pripremljen fil preručiti u kalup. Sada ćemo fil ravnomerno svuda da poravnjamo i nosimo u frižider da se dobro ohladi i stegne. I kada smo ovako lepo poravnjali fil, samo ovako uz ivicu obrišite da je umazano od fila. Kada budemo stavljali glazuru od čokolade, da to bude sve lepo i uredno. Kada to uradimo, nosimo kolač u frižider da se dobro ohladi. I sad ovako pripremljen kolač nosimo u frižider da se hladi jedno par sati. Sada pravimo čokoladni preliv, za to nam je potrebno 200 g čokolade za kuvanje, ovako sitno iseckane, i 200 ml slatke pavlake. Nju ću zagrejati da bude vrela, ali ne sme da proključa. I sad ovako vrelu pavlaku prelivamo preko sitno seckane čokolade, ostavljamo da odstoji 2 do 3 minuta pa ćemo promešati. I evo, posle 2 minuta kada smo ostavili da bude prelivena čokolada, sada mešamo da se sve lepo to sjedini. I evo, naš čokoladni preliv je gotov i sad ćemo preliti tortu. I sada ćemo preko torte sipati čokoladni preliv. I sad ću preliv rasporediti svuda ravnomerno. Inače, torta je stajala 2 sata u frižideru, tako da možemo sad lepo ovaj preliv odozgo rasporediti. I ovako pripremljenu tortu nosimo u frižider na hlađenje još jedno 2 do 3 sata. I evo, posle par sati
stajanje u frižideru, naša čokoladna torta je gotova i sada ćemo je izvaditi iz kalupa. Sada ćemo iseći našu tortu i poslužiti. Sad ćemo poslužiti našu tortu. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Savršeno kremasta čokoladna torta bez pečenja. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da napravite ovu kremastu čokoladnu tortu. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo tortu crveni somot. Idemo! Prvo što ću raditi, sastavit ću suve sastojke i prosejati. Za to mi je potrebno 350 g brašna, 1 supena kašika sode bikarbone, 2 supene kašike kakaa, 2 supene kašike praška za pecivo i na vrh kašičice soli. I sad ćemo sve to prosejati. Zatim dodajem 300 g kristal šećera, dodajem 300 ml biljnog ulja, dodajem kefira 200 ml sa 2,8% mlečne masti i dodajem 80 g slatke paprike. Sada dodajem 3 jajeta koje su odstojala na sobnoj temperaturi. I na kraju ću sve ovako sa mikserom lagano umutiti. Kad sam malo umutila smesu, dodat ću gel boju za kolače, crvenu boju, i sada ću krenuti da mutim da vidim i do željene boje. Dodat ću još crvene boje, pa ću mutiti i vidjeti da li je to željena boja koju želim da dobijem. Da bi dobilo ovako intenzivnu crvenu boju, bilo mi je potrebno 40 ml boje crvene za kolače. Sad idemo da pripremimo kalupe za pečenje. Pripremit ću kalup za torte, stavit ću papir za pečenje i odozgo ovako kalup i zatvoriti. Kada sam to zatvorila, uzet ću samo malo ulja i premazati ivice kalupa. Sad ću smesu podeliti na 2 dela jer ću ispeći 2 kore. Uzet ću kutlaču i sipati u kalup. I ovako pripremljenu koru nosim sada u zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 20 minuta. Na isti način pripremit ću i drugi kalup. Nosim i drugu koru na pečenje na 180 stepeni 20 minuta. Evo 2 kore smo ispekli i sada ću ostaviti da se potpuno ohlade. Ovako što su neravnomerne, to nema nikakve veze i ovako ćemo vrh gore odsecati pa će nam trebati za kasnije. Dok nam se kore hlade, umutit ćemo 100 g putera koji je odstojan na sobnoj temperaturi sa 200 g šećera u prahu. I to ćemo sve lepo sjediniti sa mikserom. Kada smo ovako penasto umutili puter i šećer u prahu, dodat ću 400 g krem sira Philadelphia. I nastavit ću ovo sve zajedno da mutim jedno 3 do 4 minuta. Evo, fil smo pripremili, kore su se ohladile i sada ću ih izvaditi iz kalupa. Ovako i odvojiti ovaj papir za pečenje.
I tako ću raditi i sa drugom korom. Sada ću poravnjati koru i seći ću ovaj izbučeni deo gore i tako ću i jednu i drugu koru uraditi. I ovaj deo ćemo sačuvati, treba će nam za kasnije. Tako ću odraditi i drugu koru. I ostaviti ovo za kasnije. Kada se ovaj deo gornji što smo isekli od kore dobro prohladio, njega ću sada ovako izdrobiti i staviti u secka i usitniti, da dobijemo fine sitne mrvice. I evo kako izgleda kada smo usitnili koru i sada ću ostaviti da se to malo prosuši i idemo dalje sa pripremom torte. I sada ćemo krenuti da filamo tortu. Stavit ćemo prvo jednu koru na veći tanjir i odozgo ću sipati pripremljen fil i razmazati po kori. I sad ću lepo s ovom špatulicom razvući fil ravnomerno po celoj površini kore. I sad ću drugu koru okrenuti ovako i donji deo da bude na gore, staviti preko ove kore, malo pritisnuti i nafilovati celu sada tortu. I ovako i sa strane. Namažite ovako sa strane i odozgo. Sada ću s ovim mrvicama uzeti i posuti tortu odozgo i tako uraditi i sa strane. Samo nalepite i tako celu tortu odradimo. I ovako dekorisanu tortu nosim sad u frižider da se dobro ohladi. Evo, torta se ohladila i sada ćemo je iseći. I evo, isekli smo tortu. Pogledajte kako je presek fantastičan, boja glamurozna, torta je meka kao somot, ukusna, aromatična, sočna, zadovoljstvo za nepce i za čula. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu tortu crveni somot. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pravimo brzu medovik tortu. Idemo! Prvo što ćemo uraditi 300 g putera i 180 g šećera i dodat ću još 4 supene kašike meda. To ćemo sve istopiti na umerenoj temperaturi, konstantno mešajući. I kada smo istopili puter, med i šećer, dodajemo 2 supene kašike sode i nastavimo dalje da mešamo minut do 2. Sad će ono da zapeni i tako i treba da bude.
Znači mešate na tihoj temperaturi konstantno još 2 minuta. I evo smesu smo sklonili sada sa šporeta, više ne kuvamo, vidite kako treba da bude fino penasto i sad ću sačekati 1 minut, samo malo da se prohladi i onda dodajemo jaja. I kada se smesa prohladila, sada ćemo dodavati 4 jajeta, jedno po jedno i odmah mešamo sa žicom. I onda dodajemo drugo i isto tako promešamo i tako ćemo i ostale jaja. I kad smo dodali jaja, sada dodajemo postepeno 400 g pšeničnog brašna i isto ovako mešate da nema grudvica. I tako dodajemo svo ostalo brašno. I evo kad smo umutili 400 g brašna, kako smesa treba da izgleda. Znači dobro umutite da nema grudvica i sada uključite rernu na 200 stepeni da se greje i ovu ćemo smesu podeliti, izliti u pleh. Sada ćemo ovako pripremljenu smesu podeliti u 2 pleha. Ja ću koristiti kutlaču da bi bila sigurna da sam ravnomerno podelila. I evo ostalo je još malo i sada ću to sipati u jedan i u drugi pleh i onda ćemo razvući smesu. I sada ćemo smesu razvući po celom plehu. I evo ovako smo razvukli ovu prvu koru i sada ću i ovu drugu razvući. I sad kad smo ovako razvukli kore, nosimo u rernu da se peče 15 minuta. Ja ću vam reći, ako vam je rerna jača, pecite na 200 stepeni 15 minuta proveravajući sa čačkalicom. Ako vam je rerna slabija, pecite na 220 stepeni 15 minuta isto proveravajući sa čačkalicom. Sada nosim da se peče. Dok se kore peku, napravit ćemo fil. Za to nam je potrebno 700 g kisele pavlake, 200 g šećera u prahu, 2 supene kašike gustina i dodat ću 1 kašičicu arome vanile. I to ćemo sada sve promešati. I kada smo pomešali sve sastojke sa kiselom pavlakom, sada ću ovde 300 ml slatke pavlake umutiti. Sad ovako umućenu slatku pavlaku dodajemo u ovu smesu i sve lagano mešamo sa špatulom dok se ne sjedini. Evo kore su gotove, pečene i sad ćemo sačekati da se malo prohlade. I kada se kora prohladila, izvadila sam je iz pleha i sada ćemo ovako iseći krajeve da poravnjamo, da bude ravna kora. I ovako sa strane. I ovaj deo, ovaj biskvit, znači nemojte da bacate jer njega ćemo samleti. I evo sad kad smo dobili jedan lep pravougaonik, krajeve smo otklonili ovde sa strane u jednu činiju i sada ćemo ovu koru prepoloviti, preseći na pola. I tako ćemo isto uraditi i sa drugom korom. Sada ću ove krajeve što smo isekli usitniti u secku. I sada ćemo da filujemo tortu. Jednu koru sam stavila na tanjir i sipamo odozgo fil. I premažete ovako po celoj kori. Kad smo namazali fil na prvu koru, stavljamo odozgo drugu i malo pritisnemo na ovaj kraj ovde, zakačim i opet obilno nafilujemo.
I kad smo ovako nafilovali drugu koru, tako ćemo raditi sa trećom i četvrtom korom. I sada stavljam poslednju četvrtu koru i nju ću isto sada nafilovati i sa svih strana ćemo celu tortu nafilovati sa filom. I evo kako treba da izgleda torta na kraju kada smo je premazali sa filom sa svih strana. I sada ćemo tortu dekorisati. One krajeve što smo samleli, njih ćemo posuti ovako odozgo po torti i sa strane. Sa strane ovako uzmete špatulu, pa odignete i onda će ono fino da se mrvice zalepe na fil. Evo ovako natapkate ove mrvice, odignete ako padne i tako uradite sa svih strana. I evo kad smo dekorisali tortu, vidite kako lepo izgleda, sada je nosimo u frižider na par sati da se dobro ohladi. I evo torta je odstojala par sati u frižideru i sada ćemo je iseći i poslužiti. I evo poslužili smo našu medovik tortu. Tekstura torte je veoma nežna i mekana, a aroma meda je suptilna. O ukusu neću da vam govorim, on je apsolutno predivan i morate je napraviti da probate. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da napravite ovu brzu medovik tortu. Prijetno!